Valjevska policija uhapsila je dve osobe zbog sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Slobode su lišeni 34-godišnji DĐ i 33-godišnji MĆ obojica iz Valjeva. Kako se navodi u policijskom saopštenju, prilikom pretresa stana DĐ pronađeno je oko 173 g praškaste materije svetlo brown boje, za koju se osnovano sumnja da je opojna droga heroin koja je bila zapakovana u više kesica raz različite veličine. U stanu je pronađena i digitalna vagica za precizno merenje, metalne makaze, plastična kašičica, osam mobilnih telefona sa nekoliko kartica različitih operatera i 70.800 dinara. Osumnječeni su uz krivičnu prijavu privedeni višem javnom tužilaštvu u Valjevu, navode u policiji. Inače, na području policijske uprave Valjevo od početka ove godine uhapšeno je 30 osoba, zaplenjeno 8 kg marihuane, kao i više od 1 8 kg heroina, amfetamina i kokaina. Protiv 69 lica podneto je 58 krivičnih prijava, zbog osnovane sumnje da su izvršili krivična dela neovlašćene proizvodnje, prodaje i posjedovanja opojnih droga.